upoznaćeš različite ljude. Niko nije savršen. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se od 1992. a povodom 3. decembra u Kulturnom centru Novog Sada upriličena je modna revija Na krilima mašte. Program su organizovali Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama, Udruženje za dečiju i cerebralnu paralizu Sunce i Udruženje distrofičara Južnobačkog okruga. Učenici škole za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović izveli su igrokaz Život je slagalica, a program je klavirskom izvedbom uveličala studentkinja 2. godine Muzičke akademije Kristina Jevtović. I da probamo se nadovežem na govor iz ovog lepog igrokaza. Niko od nas nije savršen. Ili možda još bolje zvuči, svi smo savršeni na svoj način. I hajde da uvažimo tu na izgled različitu savršenost. Hajde da se bolje razumemo. Da pogledamo jedne druge, da čujemo jedne druge. Da pomognemo jedni drugima. Ne zato što bi to trebalo da se desi, nego da zaista to uradimo. Prema izveštaju Svetske zdravstvene organizacije, 15% svetske populacije ili više od 1 milijardu ljudi živi sa nekim oblikom invaliditeta, a njihova inkluzija je osnovni uslov za poštovanje ljudskih prava, održivog razvoja, mira i sigurnosti. Kao što je naš gradonačelnik rekao, mnogi stvari smo ovaj grad je prvi uradio i iskreno rečeno to zaista i jeste tako da smo, pa sad ne znam da li se zvučiti neskromno, ako kažem da smo zaista prvi u mnogo čemu i da zaista prednjačimo, ali neka tako i ostane da se ne uobrazimo pa da pomislimo da smo previše nešto radili. Siguran sam da će naše saradnje ići samo uzlaznom linijom kao što je do sada išla i da će biti sve bolje i bolje. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom u Novom Sadu će i ove godine biti organizovana niz aktivnosti u vidu preventivnih medicinskih pregleda, tribina, pozorišnih predstava, sportskih takmičenja, likovnih izložbi, modnih revija, kreativnih i muzičkih radionica, koje će biti realizovane tokom čitavog meseca na više lokacija u gradu u organizaciji ustanova i udruženja osoba sa invaliditetom.